Nemoj da mreš da čuti. Pa ne moji ako moram. Ne možeš da mreš, treba onoga da iskopaš. Treba je bem u svemu je bem njegovo. On će me čekat na usta vede. Ako tam vrata tam zagušu. Će me bata da me izliju ili da kući. Će me bata da kući. Će me bata da kući. O majke ti ga ne bi. Jevre ti te rade baš. Ja tako ću vrem. Mucam tolike godina, tako ću vrem da budem žena. O majke ti ga ne bi. Ti si baba od pre 60 godine. Jao. Ti su davala ta babu od ti. Ti si da čoveka piću. O jebem ti. Neću da pričam krivo, neću baba, ništa baba ne može. Bez ove, to dentro, gdje blizu. Jevre ti te rade. Znaš ko viku, baba babe ne treba. A kaj je trebalo to? Nikad. Ona istebačka žita što beše. Ona, Umrela. znate se granje dole sa Nema stvari živka. u Sinjku. Milionovu ženu. Onu stave. Ja znam Stave. Pa tačno da mlatilo igranje, jedan i drugi. ono... Popetrija kosmoletke što je. Vidite nešto ona... Do sada sam čula muži da rađaju, a sad ima. Gledamo u novine, ja dva muža, po dva sina imaju. I to je, pa tražimo neku pravdu. Čuli Rajko? Aha, Rajku vikam, čuli ti to? Čuno na priča, ne znam ja. Pa ima, stvarno ima u novine. Vidjel sam ja to. Dva muža rađaju decu. Idem ja, sad to može. Može stvarno. To mi kurac, to mi živi. Čujem. Da muž rađa, da ja njega pažim muža i ženu. Žem ste muž oko ste muž. A muž tu mi ne. Ne muž tu mi. Jao bre ti te rade, bre. To je muž, upravo je. Kako muž... Može bude muž da nebem kod decu rađa. Upravo je ti te rade. tebe tako treba da napraviš da se da radi. Da vidiš kako je dobro. Kako to mi radi? A kad si baba, Pa baba sam, da sam baba sam. Decu da radim u ženu. vratite granje tla, ne smo kadar za nikakve pare. A tako si bilo i u mlade dane. Ne. Ovdje kolona tamo, Radomiro, ja, davajte idem, ja toliko